mišljenja sam da smo u situaciji, da smo u prilici da naše institucije i da naše fakultete povežemo sa svetskim institucijama i najboljim svetskim univerzitetima i da na taj način učestvujemo kao zemlja na vodećim svetskim projektima. Fond za mlade talente, kada je dodelio ovu stipendiju nama, on nije samo dodelio stipendiju pojedincima i akademskoj eliti koja se bavi savremenom naukom. On je i omogućio da se ti pojedinci povežu sa institucijama u našoj zemlji. Ja vam se zahvaljujem na tome. I ja sam iskreno, ja sam jako srećan što učestvujem na jednom ovakvom važnom projektu. Zahvaljujem se Fondu za mlade talente na poverenju koji mi je ukazao i na prilici da dostojno prezentujem svoju zemlju. Iz tog razloga, gospodo, ono što ću ja učiniti, a sada, kada imam već i pravni osnov, to je da ću u mojim publikacijama, koje će biti, nadam se, u najboljim časopisima u svojoj oblasti, staviti ime Fonda za mlade talente. A vam apelujem da to učinite i vi. Na taj način naše pobede, naše pojedinačne pobede, bit će i pobede naše zemlje. Svaka čast.